Sasvim spontano sam otkrila da bih voljela ovim da se bavim. Sama potreba za egzistencijom u jednom trenutku dovela je do toga da krenem u neko istraživanje. Srce kao motiv došlo je jako spontano. Kroz taj motiv sam mogla da iskažem ono što osjećam i sve ono što bi moglo da prenesem na osobe koje bi to nosile. Tehnološka dostignuća sam pokušala da zaobiđem u ovom poslu. Moj posao je u stvari stari zanat koji sam ja na neki način upotpunila modernim istraživanjem. Koristim stare alate, sve se ručno obrađuje, sve se ručno radi, koristim čekiće, turpije. Može da se uporedi sa nekim kojundžinskim, recimo, poslom i jako je inspirativno. Stalno sam u nekom istraživanju kako postići jako lep, kvalitetan i nosiv proizvod. Odmah sam izašla na tržište, proizvod je bio jako dobro prihvaćen. To je bila instinktivna odluka koja je čekala trenutak da sva kreativnost koja se gomilala u meni izađe u jednom trenutku u pravom svetlu. Zapravo onako kako sam želela i kako bih voljela da bude. U prvom momentu najveća prepreka je bilo doći do alata. 2011. u našoj zemlji nije moglo da se dođe do tako profesionalnog alata koji je meni bio potreban i to je malo u početku usporavalo sve. Vremenom i uz pomoć mnogih nevladinih organizacija stvorili su se uslovi za kupovinu i onda se moglo ozbiljnije da uđem u sam proces. Od samog početka najveći odziv je pokazala Hrvatska i Slovenija. Oni su odmah prepoznali to nešto novo, tu neku moju kreativnost, jer sam proizvod je bio potpuno drugačiji od svega onoga što je trenutno bilo na tržištu. Danas najviše kupaca imam u svom rodnom gradu, što je jako bitno i meni jako drago. Jako interesantno tržište za moj nakit je Španija, Italija, Francuska, pa čak i Nemačka, jer oni jako cene moderan nakit koji je ručno rađen. U daljoj budućnosti voljela bih da nastavim da se edukujem, da bolje plasiram svoj proizvod, da naučim sve o tome. Voljela bih da dopunim svoj alat kako bih lakše realizovala sve moje ideje i voljela bih da zadržim i da održim stari zanat kojim sam izabrala da se bavim. Za moju zemlju mogu da kažem da je zemlja sa dosta inovacija. Imamo dosta mladih ljudi koji imaju jako dobre ideje, samo im treba podrška u svemu tome, podrška od same države i od ljudi koji bi to trebali da prepoznaju i da izguraju to u prvi plan.